Ćao dragi moji djevojke, dobrodošli na moj drugi kanal Čarlica. Ako niste pretplatni, slobodno se pretplatite da možete i ovdje me pratite. U ovom videu ću pokazati sve moje omiljene proizvode i sve ono što sam ja veoma rado koristila u ovoj 2014. godini, tačnije prošle 2014. godini. Znači ovdje su sve one stvari koje nisu šminka ili bar nisu šminka. Ako hoćete da vidite šta je to šminke omiljeno mi bilo 2014. godine, kliknite evo otprilike ovdje, tu ću vam postaviti direct link koji će se otvoriti u novom prozoru da možete da vidite šta je to meni od šminke bilo omiljeno u prethodnoj godini. Ostale stvari koje su nevezane za šminku, prva je ova stvar za izbeljivanje usta, za izbeljivanje zuba, ja uopće ne znam šta je meni danas. Znači, ovo je za izbeljivanje zuba. Ovo su tračice, dobijete ih 7, koštaju 1300 dinara, u Lidlu imaju da se kupe. Kad sam ih kupila, pravo da vam kažem, mislim sad nešto pretjerano i verovala da će mi sad to nešto posebno izbeliti zube, možda za jednu nijansu maksimalno. Do duše nisam ni imala neki problema sa žutim zubima, mislim, barem sam ja to mislila dok ovo nisam počela koristim. Ovo je zaista izbelilo moje zube sigurno za neke 3 nijanse i ne mogu da verujem da za tako male pare sam dobila zaista profesionalne rezultate. Međutim, ovo nije mi oštetilo niti zubu gređenje, tišta, ni zubi mi nisu postali osjetljivi, tako da mislim da je bezbedno za korištenje. Sljedeća stvar je ovaj Batiste šampon za plavuše. Pre njega sam koristila Sajos koji je također dobar i imajte na umu da je Sajos jeftiniji od Batista za nekih 200 dinara, ali ovaj mi je malo bolji iz razloga što predivno miriše, znači miris mu nije ravan nijednu parfemu koliko je divan. I drži zaista, kad se kosa umasti vi naprskate, znači možda produži za do 2 dana da vam kosa zaista izgleda čisto, da vam ne izgleda onako brašnjalo. Zaista je fantastičan i mislim da je opravdao svoju cenu, mislim da je oko nekih 600 dinara. Sljedeća stvar su ovi Body Shop Body Buttery, znači puteri za telo. Ovo je od Maline i njega sam koristila celo leto. Ovako baš vočkasti divan miris, letnji, osvežavajući. A ovaj sam koristila sad kako je zima, ovaj je Shea Puter, zaista su prelepi, moje omiljeni mjesto mreka za telo, znači njih veoma veoma često mažem, zato što mi je koža na telu prilično suva, tako da preporučujem. Omiljeni parfem ove godine mi je bio ovaj Lancome, ovo je La Vie Belle, život je lijep, njega sam kupila negdje u maju i evo još malo, šali se stresa, još malo i pri kraju je, ovo je zaista nešto najdivnije što sam ja ikada pomirisala, jako jako sladak parfem, ako ste ljubite slatkih parfema nemojte ga zaobići. Sljedeća omiljena stvar mi je ova Jenki sveća. Jenki sveća sam kupila u Beču, naravno kod nas nemoj da se kupe, ovo je Vanilla Cupcake i ovo je najdivniji miris koji postoji, zaista je. Ovaj Jenki za mene je, ona je Christmas cookie, isto jako lepo miriš i slično ovaj, ali ipak ova malo lepša, ovo je zaista van ovog sveta, ja ne mogu da vam opišem, ako budete bili u prilici da kupite Jenki sveće, znači obavezno kupite jednu, nećete se pokajati. Sljedeće dve stvari su nakit. Prva stvar je ovaj sat, ovo je Michael Kors sat, sad ću vam i približiti da pogledate. Od roze zlata. Evo ga. A ja ne znam koji je tačno model. Svaki model ima svoju odluku, ja zaista ne znam koji je model. Evo, ovo je jedan onako klasičan. Da budem iskrena, ja nisam baš neki ljubitelj bila satova. Ovaj sat sam kupila samo zato što je bio od roze zlata. Mislim, naravno ovo nije od pravog zlata. Ovo je nerođeći čelik, samo je u boji starog zlata. Roze zlata, šta pričam, više ne znam što pričam. Zbunila sam se skroz, samo sebe sam zbunila. Ne znam što sam htjela da kažem. Uglavnom, omiljen mi je, imam još jedan, ovo je ipak omiljeniji. Boja mu je prelepa, znači zbog boje mi je omiljen. Tako da, a uz njega sam kupila, mislim, kasnije sam kupila ove minđušice i obavezno kad god nosim
ovaj sat ja nosim ove miđiše, posebno za večernje izlaske, zato što mislim da su malo previše za preko dana, evo ovaj, kako izgledaju, mi ću vam približiti. Ove miđuše sam kupila i možete ih kupiti, ja mislim još uvek da imaju u Zlatari Topalovića na bulevaru. Ove miđuše su srebrne, ali su pozlaćene sa roze zlatom. Evo kako oni izgledaju. Kad smo već kod aksesuara, moja najomiljenija stvar ikada su ove naočare od Dolce & Gabbana. Ja ih sam kupila letos u Solunu, sam ih uzela. Ne znam da li imaju ovdje, nisam ih kod nas vidjela, ali evo kako oni izgledaju, vjerojatno ste ih već vidjeli u mom make-up haulu, haulu iz Soluna, da. Tu sam ih pokazala, zaista su predivne, čekaj da ih stavim, nisam ih nosila, možda bi mogli da ih ostavim do kraja videa, ne, neću da se ispaljujem. Doduše, zaista su stvarno za leto, malo sam ih nosila i na jesen, ali sad je nažalost zima, tako da zaista ne idu s kaput, pa ih ne nosim, ali baš sam ih suželjela. Ove naočare kad sam vidjela sam skroz odletila, morala sam da ih kupim, eto. Znači, ovo je nešto najdivnije što ja posjedujem. Što se tiče stilizovanja kose, najviše sam ove godine koristila ovaj Amikin Figaro. Također se može kupiti u Aleksandru. Ovaj figur je fantastičan, keramički je, znači nema ono štipeljke, tako da na njega možete dobiti one divne spiralne lokne. Imam video u kojem sam koristila ovaj Figaro i kako napraviti ovaj lokne i talase, tako da možete da pogledate na mom kanalu. Ali ovaj Figaro mislim da je zaista fantastičan. Imam dosta još Figara, ali sa njim najbrže i najbolje uvijem lokne i najduže mi drže. Omiljeno piće cijele ove godine je Martini Bianco, kao što možete vidjeti, flaša je nažalost prazna. Znači Martini Bianco, znači u ovom piću sam najviše uživala ove godine, definitivno. Inače sam više ljubitelj žestine nego piva ili koktela, ali ovo je nešto što je mene oduševilo, nikad ga ranije nisam pila, smatrala sam ga... Ne znam, nekako, nije me privlačio, previše me, znam da sam ga jednom davno probala i posjećam jako na vino, tako da ga godinama nisam pila. I početkom ove godine sam ga probala, prošle godine, i zaista me oduševio od toga, stavno pijem se svaki put kada izađem. Zaista jedno divno žensko piće, nije previše jak, pitak, sladak, tako da stvarno fantastično. Sljedeća stvar je knjiga. Mnogo sam se razmišljala koju knjigu da zaberem, sam ove godine zaista pročitala dosta knjiga, nekih možda 20-30. Jako mi je sad teško da odaberem onako jednu da kažem koja me ona oduševila. Ali, pored moje all time favorite knjige koja je Koliba, ove godine koja mi se najviše svidjela je ova, Zašto muškarci vole kučke. Nemojte da vas natpis buni, reč kučka ste koristi u krajnje sarkastičnom smislu. Ovo mislim da je nešto što svaka devojka treba da pročita. Tako da, zaista poučna knjiga, moderna psihologija. Mislim da će svim devojkama biti u pomoći. Tek kad pročitate ovu knjigu vidite koliko su stvari grešene sa muškarcima. Tako da, nemojte da vas zbuni natpis, knjiga je jako dobra, jako kvalitetno štivo, tako da svakako mislim da svaka devojka treba da je pročita. Torba koju sam najviše nosila ove godine je ova Ripley-ova torba. Ovo je neka siva kožna torbica sa ovim ovako nitnama. Za svaki dan srednje ovako veličine mogu da stanu neke najosnovnije stvari koje sam potrebna tokom dana. Slažu se uz apsolutno sve, tako da i mislim da je jako lepa. Evo, približit ću joj da vidite. Divna torbica, zaista. I jako praktična. Taman, veličina ni velika ni mala, dovoljno stani stvari stanu u nju. Može da se ima dugačku kaiš, tako da ja onako nosim kao poštarsku torbicu, da kažem. Jako praktična. Sljedeće na redu su cipele, tačnije ja ovdje imam jedne sandale. Evo da ću da lakše mi samo dodam jednu da vam pokažem. Ove sandale su isto boje roze zlata,
kao što možete primijetiti, opsjedila sam tom bojom roze i zlata. Jako su lepe, slatke, elegantne, mogu i za preko dana, mogu na posao, mogu večer na izlazak jer je mala štikla. Ovo su Piccadilly sandale i one, ako ste upoznati sa Piccadilly brandom, one imaju ove anatomske uloške, tako da su jako, jako udobne, imam jedne na još veću štiklu i zaista su udobne, možete u njima da pešačite koliko god želite, zaista su jako kvalitetna obuća i udobna i zaista preporučujem ako niste do sad probali ništa ove njih da kupite. Ja sam ove kupila u njihovoj radnji u Bulevaru. Sljedeća stvar je, mislim, nisam znala da li da ju uključim u ovaj omiljene ove godine iz razloga što je kupljena skoro, premanje ovaj od mjesec dana, ali ovu torbu ja toliko volim i toliko sam oduševljena s njom samom njenom i bojom da ja jednostavno nisam mogla da je zaobiđem, kako sam je kupila, svaki dan je nosim, znači ne izpuštam iz ruku jer je predivna, praktična, velika, svašta može se natrpati u nju. Ovo je Michael Kors torba u nekoj zlatno šampanj nijansi. Također zaboravila sam da napomenem, a jako je bitno, još jedan favorit, to je ova jednodelna pidžama. Jednodelna pidžama, nju sam kupila u Primarku i kupila sam ovu i još jednu žutu i apsolutno nosim ih po cijel dan, po cijelu noć, obožavam ih, toliko su udobne i divne, znam da sam malo matora za ovo, ali baš me briga, ja definitivno uživam u njima 100%. Tako da, ako budete negdje u prilici da kupite jednodelnu pidžamu, nemojte zaobići, to nema veze s godinama, bitno da se vi u njoj divno osjećate kao ja. Tako da, to je to. Hvala vam što ste gledali, pretplatite se na kanal ako već niste, znači ovo je moj drugi kanal Čarlica i ovdje možete me pratiti, ovdje ću redovno izbacivati videe. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!